Zdravo svima, dobrodošli na naš YouTube kanal. U ovom videu danas upoznajem vas sa Alba uređajem za trajnu šminku. Da vam se predstavim, moje ime je Hristina Savić i ja sam 10 godina u poslu trajne šminke. Danas, u sopstvenoj proizvodnji, mi smo rešili da pomerimo granice ove lepe industrije.